Dobar dan, dragi posetioci, prijatelji kanala, mi ću nam baš dobro. Evo nas ponovo na jednom druženju. Danas ćemo, naime, raditi jedno svakodnevno jelo koje svi to volimo i koje, malte ne, praktikujemo. Jednom nedeljno, što se kaže. Naime, radit ćemo đuveč sa ovako blago dimljenim špic rebrima. Pogledajte jedan komad. Sjajno, fantastično. E, za to će nam trebati ovdje ja imam kilogram špic rebara. Znači, osnovna je rebra i povrće. Imaćemo 1,5 kg krompira i sad ovdje dve glavice ovako veće crnog luka, ova crvena sveža paprika, jedna veća šargarepa, 3-4 čena belog luka. Od začina će nam trebati crvena paprika, ova začinska slatka, biber, so, malo lorbera. I sad ovdje ja imam, pošto nemam, zima je, nema svežeg paradajza, ja imam ovdje paradajz pire. To je prilike to što će nam trebati i količine ćete vidjeti u toku snimanja, u toku rada, šta nam sve treba. Sad idemo na onaj najpipavi deo da iseckamo ovo sve što nam treba, povrće za dinstanje, pa idemo dalje. Evo, ovaj najpipavi deo smo završili, sve smo iseckali, spremili, sad je spremno da krenemo da kuvamo jelo. Dok ja ovo budem ovdje povrće dinstao, rebra smo stavili da se probare, da se malo skuvaju jedno 15 minuta, jer lakše će se ispeći, a i treba će nam ta voda. E sad ovdje, na zagrejano ulje ili mast, dodajemo prvo crni luk. Dinstat ćemo dok ne smekša. Dodat ćemo šargarepu. Sad ćemo dodati krompir koji smo začinili. Ja imam onaj suvi začin za krompir. Stavio sam to i malo soli. Vi možete po izboru začine koje vi želite. Krompir ste mogli i da probarite, možete. Ako ne, onda moramo ovako da ga distamo, da se ispeče. I sad ćemo dodati šolju i ričak. I sad ćemo začiniti crvenu začinsku papriku. Jedno dve kašikice, soli, ja sam ovu himalajsku, bibera. Možete dodati i ljutu onu tucanu papriku, ja nisam. I sad ćemo dodati paradajz pirea. Uprilike jednu ovu šolju, dva deci. E, to ćemo sad razmutiti i dinstati, još malo. Evo, dragi prijatelji, ovo se izdinstalo, a i rebra smo obarili. Sad ćemo preko ovoga da poređamo rebra. To ćemo sada preliti sa ovom vodom u kojoj smo barili rebra, da ogrezne čisto. E tako. Preko toga ćemo staviti samo peršun.
Ako imate svež, još bolje. Drevno smo uključili na 180 stepeni. Sad ćemo ovo prekriti folijom i ide jedno 45-50 minuta. Vidjet ćemo, trebalo bi da bude gotovo. Evo ovako. Znači ide pod folijom. Pred kraj jedno 15 minuta skinut ćemo foliju da se lepo zapeku i da ova tečnost potpuno ispari. Evo, dragi prijatelji, pogledajte. 35 minuta smo držali pod folijom, pogledajte kako izgleda, sad smo foliju skinuli i ostavit ću jedno 15 minuta da se odgore zapeče. Lepo izgleda. Evo, dragi prijatelji, ovo je gotovo. Pogledajte. Kako su rebra mekana, vidite, pogledajte. Lepo se raskuvalo, lepa boja, fantastično. Jedno svakodnevno, uobičajeno, ali predivno jelo. Pogledajte ovaj recept i vidjet ćete da je odličan. Pozdrav s kanala, Mićino, ali baš dobro.